King is back. Counter Strike. Boom. Aha. Dirty boy Johnny Baby. Ja sam ozbiljan igrač i to je to. Krećem na znak kada čujem. Moram da se štekom da me ne bi provalili. Bombu postavljam, ekipa čuva da me ne bi napali. Čujem korak i polazim, vadim pušku i kucam. Ubijam dvojicu, idem dalje, svi znaju da lucam. Ne vidiš te tu sam, energije pucam. Stižem lagano s leđa, da prerežim ti grtljan. Ekipu čuvam, jebaću vam mamu. Moj ne da mi prilaziš jer si mi narišano. Kita spravo u glavu, sledeći put pripazi malo. Nisam Rambo jer sam odavno ispred njega stao. Džabe se piješ, batice, sada sve kasno je. Ubiću te jednim metrom jer ja ne promašujem. U punom sastavu smo preživeli su svi, ubijam za njeg i čujem. Pa to sam ja, ekipa štigro, više nema čekanja. Igram tu igru jer sam playa, furam pravo, drtim i čuva leđa. Upadam na sajt, postavljam bombu, pokrivamo svaku ruku gde mogu da prođu. Gubiš se batice jer je pao flash. Oh no, King is back. Ne čuješ dok ti si prikrata. Ujutu sam da te pokida. Mi smo ta ekipa, mi smo numero uno. Prerešem ti grtlja, nisi meni čuo. Za ovu igru jebeno stvoren, ubijem te u